brod koji je tražio obalu koju niko nije video. Davno je jedan brod isplovio na more koje nije imalo karte. Mornari su slušali priče o obali koju niko nikada nije video. Neki su se smejali, neki su sumnjali, ali stari mornar je tiho govorio: postoji mesto gde prestaju suze, mesto gde bol više ne pamti ljudsko srce. Plovili su kroz oluje, kroz noći bez zvezda i kroz tišine koje su izgledale beskrajno. I baš kada su pomislili da je sve bilo samo lepa priča, na horizontu se pojavila svetlost. Nije se još videla obala, samo njen tihi nagoveštaj, ali ponekad je i to dovoljno. Dovoljno da srce ponovo poveruje, dovoljno da se seti doma. I kažu da svaki putnik koji nastavi da plovi prema toj svetlosti, jednog dana otkrije da je sve vreme putovao ka mestu gde više nema straha, ni suza, već samo mir koji ne prolazi. Dragi moji, ovo je još jedna priča sa mora.